Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas snimamo drugu epizodu Brawl Starsa, tako da eto, znači, da, digao sam malo Leona na 14. rank i danas ćemo ga podignemo na 15. Još 12 trofeja mi fali, lagano. Tako da eto, znači, da ljudi, pišite u komentarima da li želite da napravim neko otvaranje, zato što da počnem skupljam kutije, pa da napravim neko otvaranje, tako da eto. Ne, shit, dobro je, uzeli smo. Leon, ok, dobro je. Jedan centar. Oni nas napadaju, to je problem, mali. Dobro je da probamo da rešimo bota. Ako možemo. Da li možemo? Samo zanima. Shit. Dobro je, bot je rešen. I sad je Leon. Za malo. Za malo je bot rešen. To jest Leon. Hvala da vam je. Sporan se. Znači da, pišite mi u komentarima da li želite koliko da traje jedna epizoda. Zato što ne znam koliko ovaj Mobizen može da rekorda. Koliko minuta. Tako da eto, recite mi u komentarima. Meni je za sad 7-8 minuta dovoljno. I sad idemo. Daj, ova partija je gotova. Da. Proćemo sad sa Dynamajkom malo. Jer imamo sad kao Siege. To je dobro, dosta dobro. Dyna, evo ga. Evo da ga upgradeam. A daj, nemam para. Nemam naščića za upgrade. Nema veze. Evo. Znači, kod Dynamajka mi se sviđa njegov star power, ali ono previše buraz. Ajde. Ovo je predobro. Ne, shit. Taj super je bio dosta dobar. Mrtvi smo i ovo pot. Izgleda da mi ne daje danas da pobedim Supercell. Jedem vas usto. Family friendly. Znači da ljudi, jedino mi danas ne daje Supercell da povedim, ali nema veze. Oni opet napadaju, what the fuck? Ne, sljedeću partiju ću morati Penny uzmem. No vidjet ću, ajde. Koliko ovaj Dynamajk u stvari sport buraz. Mi ćemo da dobijemo ovog bot. Dobro je, barem to. Barem jedan bot naš. Možda će biti posljednji buraz. Šta znaš buraz, ono? Možda ih pobedimo. Nema šanse buraz. Ejo. Ajde, brate.
A gotovi smo. GG. Mislim da ću dobiti start play. Neću. Ma GG buraz. Ajde, imam jednu kutiju, tu ću da otvorim sad. Eto. Uzet ću tik da probam. Da vidimo na to. Znači danas samo gubimo, GG. Nemam sreće buraz. GG. Na početku smo baš dobro dominirali. Ajde bot. Stvarno su. Dosta smo im skinuli, ajde. Nije loš. Mislim da pobeđujemo ovu zato što... Kako zašto? Pa dobro. Jeste tako. Oni žele da probaju da nam unište buraz. Ovako. Ne, mrtvi su, ajde, reći to. Jedna pobjeda posle 2 gubitka. GG. Čekaj, da li sam ja odključao... A da, shit. Da li sam ja odključao replace? Nisam. Reach 400. Brawler. Trophies. To unlock replace. Pa, zar meni nije Shelly? Jeste 400, bre. What the fuck? Nema veze. Uzimamo Leona i igramo... Ne, ajmo. Jedan solo showdown i da završimo ovu epizodu. Izgleda će ipak 10 minuta. Da traje, nema veze. On misli da može da umre. To jest da može da pobegne od mene. What the fuck? What? Šta? GG. Bravo. Ali jebi ga. Ajde, nema se. No. Nismo imali sreću u ovoj epizodu, tako da... A da, kliknuo sam. Nema veze, ajde. Odigrat ćemo još jedno. Neće da, ljudi, bacite like ako želite još epizoda. Ja u posljednje vrijeme samo Brawl Stars igram. Tako, što ne bi snimao. Ok. Please. A ne, dobro je, pobegao sam ih u 200. Tu ima nekog, da. Rekao sam ja da ima tu nekog. Tako i sad sam tu blizu ovome, dobro je, nema me, ok, ima me, GG. Opet 6. mjesto. A dobro, barem smo sad jedan dobro. Ništa ljudi, to je bilo to od ove epizode. Mi se vidimo u sljedeći, pozdrav.